Porodilje 3 meseca nisu primale platu, a sada su prebačene na zavod, tako da one sada primaju minimalnu zaradu preko zavoda, a ostalo biće im nadoknađeno kada račun bude odblokiran. Radnici dečijeg centra trenutno ne primaju platu mesec dana. Pre toga im je plata bila umanjena jer nismo imali dovoljno sredstava da isplatimo sve radnike i ove radnike koji su primljeni preko broja 50. Tako da, a sada smo stopirani, sada nemamo nikakva primanja, dok se situacija ne reši. Mi smo upisali popriličan broj dece i sve su nam sekcije pune, međutim, što se materijala tiče, sve je na izmaku, snalazimo se kako znamo i umemo, molimo roditelje, što u principu nije u redu, jer mi naplaćamo članarinu upravo da bi taj materijal mogli da nabavimo i da kvalitetno radimo sa decom, a to je sad stvarno nemoguće, jer od jula meseca, znači od letnjeg programa pa na ovamo, ništa nije kupljeno za centar.